Stanite, ljudi, šta je ovo, jebote? Nemo da se smeša, ako ne Soki sedi ovamo, leži, gledaj ovamo, isto puno. Čole, spavaš, dođi za sto, bolja za sto. Damiro, Damiro, čak se sekund. Bio za sto. Pa gledaj ovo. Ja nemam nikakvu predstavu, ne znam šta pričam. Jebote, sam ja ću da sto ako da kažem. Moje, Mićo, Mićo, moje da kažem, moje da kažem. I da se smijem, i da odgovorim, i što god, to je moja stvar što ću da radim. A je bilo šta između mene i nje? Nije bilo, stavljamo tako na to, kraj priče. Ja znam da bila... Da ja znam da je on bio sa dve za drugarke ovdje. Da te pitam nešto, kad si se posljednji put vidjela sa Krletom s obzirom da ste kući prijatelj? Pa kupovali smo stvari zajedno pred ulazak u Prije zadruga. Ulaska! Ma vidjeli smo se non stop, gledamo se kad se god god... Krle je izjavio da se niste dugo vremena vidjeli jer je on u Podgorici. Ja sam u Beogradu, živim posljednjih pet godina. E vidi, Dino, spavao je kod mene gdje su mi bili brat i njegova dva druga. On je tih noći spavao kod Mije, nije prespavao kod mene. Spavao je kod Mije i kod Viki. Kod mene nije prespavao. Dobro, kod Mije je spavao te dve noći pred ulazak. Kod mene bio preko dana za stvari to što mu je trebalo da kupi. To je to. Znači, sa Mijom je bio. Mija. Evo, i ti se smiješ. Hajde, ustani ti sa priče. Ustani. Evo, znači, Mija. Evo, Mija se smije. Pa nemoj bade govor da nije kao cura se smije. Evo. Jedna majka, pa što je bilo pregled. Čekajte, ljudi! On je prilazio njoj. Nek se jave sam ako će. Če, evo, ustala je. Neću se javiti. On je prilazio njenoj majci i ona je htjela da ga ubije. Mensure, stani, brate! Zato što on mene uveo u zadrugu. Zato što sam ja... Ima razloga. Što ima razlog? Zbog zadruge. Zato što je on taj koji je bukvalno došao i ja sam noćila s njim na sastanak u Pink skroz slučajno. I oni su se naljutili zato što su oni saznali da je on taj koji je mene uveo u zadrugu. On? Da. To je jedina stvar. Mi ništa, ja niti... Da li si imala seksualni odnos sa Krletom? Ne, niti smo se takli jednom. Eto tako. Da li mi smo jednom spavljeno? Ja pod prvo nisam ni provodila moje... Ja ako je on bio kući, ja inače nisam bila kući. Ja sam izlazila s mojim momcima i to je to. A kad spavate na večer? On je spavao dnevno u svojih krevetu. Bila su dva momka i ja i još jedna djevojka. Ja i ta djevojka... Dino, on je kod mene samo stvari ostavio. Njegovi drugovi... Ne znam, on je meni rekao da je spavao. Ali spavao je kod Mije i kod drugih djevojaka. Nije kod mene spavao. Ona nije bila kod mene. On je meni rekao, ja ne... Pa sve ide spavao, drug mi je, brate. Ali nije spavao, ostavio stvari, bile su mu potrebne. Išli smo zajedno da kupujemo garderobu i to je to, kapiraš? Ja tebi govorim šta je on meni rekao. I mislim da... Ne znam ni ko je ona. Ljudi, šta je? Marijana, ona kao što je vidjela gole slike. Okej, više za te gole slike. Kapiram da postoje gole slike, ja ću to da još im napolju, da vidim ko je... Koje te slike, jer ja ne znam da postoje te slike. Eto ako je biće što je njoj Krle pokazao što je njoj slike. Ma nije biće, ja imam te slike na Instagramu neke. Ne razumiješ Krle, ne, imaš gole slike na Instagramu. Pa imam nešto kao ovo. Ovdje su gole slike pokazao Krle njoj. Od dozali se pameti, djevojko draga. Mićo, brate, ne možete da me uverite u nešto što nije... Pa ko tu vjerila djevojka to kaže? Ja sa ovim likom stvarno nikad ništa nisam imala, a da je pokazao slike, to ćemo poslije da popričamo i da rešimo. Sve i da jeste... Evo, evo, ništa nije bilo. Nije ništa bilo. Evo, ništa nije bilo. Ja? Mija kaže da je tvoj prijatelj kući Krle pokazao njoj tvoje... Ma Mićo, ja sam to sad rekla malo prije. Da su oni jedno drugo mišli da se vide, da pokažu jedno drugi te slike gdje slučaju. Jedan izbače, drugi će da znači tebi ne smeta. Tebi ne smeta. Tako što je on pokazao slike njoj i Dini. Pa ne znam, dok ne vidim te slike, dok ne vidim te slike, ne mogu ništa da pričam, Dalila. Ali žena pokazuje neke slike, sve i da si, ne znam, sa krilima anđela na slikama pokazivao je tvoje slike.
Ne znam, dok ne vidim te slike, znači... Važi, za 10 mjeseci. Ona kaže da ste... Dok ne vidim te slike, ja ne znam da ti se da postoji. To slike uopšte sa Instagrama. Pa ne, oni kažu da ti pokazuju. Dobro, dobro, nastavit ću tamo kad dođe. Marijana, dođe. Ne, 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 dok ne rešim ovo. Ne možemo pričati cijeli sastanak kad ništa ne priznaje ženo. Pa ja sam priznala. Dobro, ajde sad idemo dalje. Šta jeste, šta nije, priznala sam. A ne možete da me petljate u neke stvari koje nisu tako. Važi, pravdaj se Stani i Milan. Ne, neću da se pravdam nikome. Ja se pravdam gledaocima i porodici. Mogu da pričam koliko hoću, zato što me petljate u laži. Znači, ovog momka gledam kao brata, nikad ništa nije bilo. I to je to. On te gura u laži mi. On te gura u laži, jebo to da tebo. Ok, ja ću mi ću pričati posle sa njim zvezano za te slike. Ok, ovaj. Pričat ću sad sa njim za slike, a vama hvala što ustajete redovno koji mi se pravite prijatelji ovdje, govorite za slike. Ne, nismo ti prijatelji, zato što ne, znači ne obraćajte mi se, ti, Mija, ove dve, znači s vama ne želite imati kontakt. Ne trebaš biti tu na Miju, Mija te rekla istinu. Ovaj, dobro, ok, ja ću sa njim da pričam. Ja te boli istina, jel? Ne boli me istina. Podnaću zemlju istina. Ne boli me, ne boli me. Ne boli me. Ne boli me. Ne boli me. Ustala samo da kaže. Ok, mene to ne boli. Mene to ne boli. Mene samo boli što me povezete. Ti samo na njega ovdje trebaš da se ljutiš. Ok, vi jeste u pravu. To je to. A ne na mene. Mi ćemo pričati. A ne na Dinu. Ja samo želim da demantujem ono što ste rekli za mene i za njega. Ja znam za dve, za drugarke ovdje da je bio. Ovaj, to će se dokazati, vremenom će on reći. Kaži ko je pa ćeš demat od sebe. Ma neću ja da pričam, ja drugare nisam. Ja svoje drugove ne druga. Ne druga. Ja svoje drugove ne druga. Znači, postoje dve za drugarke s kojima je on bio u ovoj kući i to je to. Sa mnom nije kraj i tačka. Ne možeš se ti ljut na mene. Ne možeš. I nemaš pravo. Kraj i tačka. Jesi li čula? Kraj i tačka. Jesi li čula? Ne zanima me. On ti nije drugog ako pokazuje. Dobro, ajde. I to je to. Marijana, idem dalje, ima još oče da mi da komentarš. Ano, nisi mi ni ti drugarica, nema šta da mi pričaš. Marijana! Ok, i da demantujem to za tebe i to je to.